Povodom Dečje nedelje organizujete niz aktivnosti. Danas je jako veselo, tu su deca se igraju, tu je sala za fizičko vaspitanje gde su imali su prigodan kulturni program. Pa evo da kažemo, kako će biti obeležena ova nedelja kod vas u školi i najavili ste i dolazak tih predstavnika Tigra, ali nažalost nisu došli. E ovako, znači mi svake godine obeležavamo raznim aktivnostima mesec oktobar i naša škola učestvuje u programu obeležavanja Dečje nedelje zajedno na nivou znači grada. Mi imamo svoje zaduženja. Ovog dana u našoj školi se kroz neću da brigram, hoću da se igram obeležava Dečje nedelje. Moji saradnici, nastavnici su bili vrlo zainteresovani, vredno su uradili i na jedan zabavan način su okupili decu da obeležimo današnji dan prava deteta kroz aktivnosti Dečje nedelje. Kao što vidite u školi, u sali za fizičko se deci igraju, imaju kao neke igrice, a u holu škole, zbog vremenskih uslova planirali smo sve u dvorištu škole da bude, a u holu škole smo organizovali da se deca bave nekim društvenim igrama i na taj način se i druže i da im vreme provedeno u školi ne bude vezano samo za nastavu, nego za igranje. Kad reč o donaciji koju je Tigar obezbedio, Tigar Tires, za vas, o čemu se radi? Ovako, mi smo prošle godine, mislim da je bilo početkom februara, Tigar je uputio donatorski zahtev, znači našoj školi, mi smo popunili aplikaciju i dobili smo jedno malo dečije igralište u vrednosti od 260.000 dinara i mi smo vrlo zahvalni Tigru, Tigar Tires u kompaniji koja na taj način brine o našoj školi. Mislim da je prvi put da jedna škola dobije dečije igralište od strane jedne kompanije na nivou grada i ovom prilikom smo hteli da im se zahvalimo. Kroz jednu pesmicu koju je učenik Marko Čobanov na početku programa Dečje nedelje u našoj školi recitovao. Predstavnici Tigra nisu došli zbog svojih obaveza, mi ih razumemo, ali imat ćemo mi prilike da im se zahvalimo.